Trudim se da moram da radi brzo, spretno i ne sme da, da okleva. Ako oklevaš gotovo, pap, one će da te sruši. Znači, brzo moraš da omoriš. Ako ga držiš, moraš da ga baciš. Jer ako ga držiš ovde, hop, postaće ti težak i ti ćeš pasti pod njim. Moraš brzo da radiš. Brzina je vrlo važna stvar. I drugo, neću da se niko plaši. Bez obzira kad je ovo. Ako se uplašiš, onda se ukočiš i onda ne možeš da uradiš ništa. Znači, nema, veruješ ono što si naučio, naučili ste dobro i dobro radite, to će još biti bolje i tako dalje, vremenom kako napredujete. Koji je posle sledeći pojas? Posle žutog? Naranđasta. A posle naranđasta? Zeleni. Dobro. Plavi, bravo. Bravo, dobro. Ništa, evo, u sredu ćemo podeliti diplome na treningu, na završnom treningu ovoj godini, ovima koji su polagali, i tu ćemo u sredu malo da se izigramo, da iščestitamo i tako dalje buduću novu godinu i družit ćemo se i sledeće godine. Da vas pohvalim, niste bili loši, dobri ste bili, bilo je nekih bacanja, obzirom na vreme koliko dugo trenirate i tako dalje, tako da će to sve kako budete rasti, biti sve bolje i bolje, veći izbor tehnika, sve će to biti jednog dana za crni pojas kako treba. Imate li neka pitanja za nas? Ne. Onda ćemo sad da kažem. I oni koji zasluže u sledeći, u junu prve sledeći pojas. Znači tako ćemo da vidimo ko se, ko se potrudi da nauči što bolje taj pojas. Sad ćemo da se fotografišemo lepo, da napravimo jednu zajedničku sliku i lepo ćemo da se malo izigrati kratko i znači baš. Idemo, Mina. Jedno re. Ajmo da slikamo. Ne brdete. Sergij dođe ovdje, brzo. Brzo, brzo. Brzo. Viktore, Viktore, prvi red, brzo. Idemo ovde. Aleksandar. Aleksandar, brzo. Što si ovdje iskoristio, ovdje ovdje su stvarno. Naprim se. Samo malo da ovdje, stvarno. Basarić, ne, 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 Atila, Atila će na kraj sam. Tu, bravo. I, vi korak nazad. Svako, znači, ovi između dolete, bravo. Ti dođi ovde, ti da vidiš aparat, da vam se jasno. I tu, da im kako smo stali. Ovo se vi su vam vezani malo pri tegli, ovo zna. Ako malo, sad se slikanje mora da se... Nemanja, ti levo krilo, ti kod Nemanja, tamo ja ću ovdje na desni krilo. Ovo baš. Znači, ovi u civilu su ove, ove pritagili. Ja mislim, ja. Da, dobro, zvaj. Čestam, izvinjam, izvinjam, izvinjam se. Ne, ne, ovo stvarno je ovo je. Kod me da su još posle 35 godina me trpiš čut. Iva, a za sajt? Pekao sam kiš ima dobra da. Ne, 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 pekao sam kiš. Pozicija ti nije dobra. Ti uvod su tamo biti. Ne, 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 pusti ti kod da ću kako se nađe. I sredine nam treba jedna simetrala. Bravo. Znači koliko dole, koliko gore, koliko ovo, koliko desi. Samo po tim uslovima. Nemačka škola. Možemo mislim da izdahnemo i da se... Ej, jedni nas nema.